par ljudi me zamolo da vas pitam određena pitanja šta se to dešava. Nisu navikli da opozicija ponekad glasa za projekte pozicije, pa su me pitali, da li se to na neki način približava ovima koji su na vlasti ili šta stoji iza toga da su 2-3 konkretna projekta danas na parlamentu podržana od strane vaše odborničke grupe. Tu je tada rekli da mi nećemo biti opozicija koja će glasati za sve i svašta protiv, nego da ćemo na neki način ono što je interes građana, to ćemo podržati. Uvek ima tačaka dnevnog reda koji jesu interes građana, izrada ili usvajanje planova detaljnih regulacija koje smo podržali na ovoj sednici Skupštine. Bilo je tu nekoliko akata vezano za sređivanje, recimo oblasti sporta, dodeljivanje sredstava i tako dalje. Te tačke dnevnog reda smo podržali.